Svakoga dana u Srbiji jedno dete oboli od raka. Preko 70% te dece može biti izlečeno. Za to se vredi boriti. Poštovani gledaoci, dobrodošli u emisiju u kojoj pohvaljujemo humanost, dobročinstvo, istrajnost, doslednost. Upravo je Nacionalno udruženje roditelja deca obolela od raka, NURDOR, sinonim za snagu, za veru, za nadu, za borbenost. Danas će udruženje predstaviti roditelj deteta koja se izlečila, gospođa Zorica Manojlović, i mladić koji je bolest pobedio, Dušan Zlatanović. Pre svega, dobrodošli na Srpsku naučnu televiziju i predstavite nam, gospođo Zorice, udruženje. Hvala vam na pozivu. NURDOR je osnovan 2003. godine u novembru na inicijativu roditelja, medicinskog osoblja i prijatelja zapravo, a osnovali smo se sa ciljem da pomognemo roditeljima čija se deca leče od raka. Moj se sin lečio 1999. godine, tada nije bilo NURDOR-a, nije bilo udruženja u Dečijoj univerzitetskoj klinici u Tiršovoj, gde smo se mi lečili i ja sam iz Beograda, pa meni, imala sam nekakve, da kažemo, olakšice, odnosno sreću u celoj toj nesreći, da mi je klinika bila jako blizu i da smo uglavnom sve to obavljali preko dnevne bolnice, ali je puno ljudi moralo da boravi u bolnici jer nisu imali smešte, na primer. Dolazili su iz unutrašnjosti, na razne probleme su nailazili. Tako da smo mi, kad smo završili lečenje, nekolicina nas je rešila da nešto uradi i da pomogne zapravo, jer smo shvatili koji su problemi. Da, NURDOR je izgradio roditeljske kuće, ali tako? Koja je svrha? Svrha roditeljskih kuća je da roditelji deca koja nisu iz centara u kojima se deca leče, to su Niš, Novi Sad i Beograd, imaju smeštaj obezbeđen ovde o našem trošku, to je za njih je to besplatno, da ne moraju da iznajmljuju stanove, da ne moraju da budu kod rođaka, prijatelja, da ne moraju da spavaju u kolima, na parkinzima raznim i da ne moraju da borave u bolnici, ako ne moraju da borave u bolnici. Znači, kad je takva terapija, onda u redu, ali ako je kroz dnevno, onda treba da budu smešteni u nekom okruženju gde će im biti lepo, prijatno i bezbedno. A to su naše roditeljske kuće. U Beogradu imamo tri roditeljske kuće, u Novom Sadu jednu i u Nišu jednu. Od tih tri u Beogradu, jedna je u našem vlasništvu. Tako da smo vrlo ponosni na to. Ali, nažalost, sve roditeljske kuće, naročito u Beogradu, su uglavnom stalno pune, tako da nam i dalje fali mesta. Kao udruženje, zalagali ste se i za izmenu nekih zakonskih rešenja, a i za uvođenje novih? Jesmo. Uspeli smo da pre nekoliko godina ponovo vratimo rehabilitaciju za našu decu koje su izlečene u Ivanjici. To je 10 dana godišnje o trošku RFZO-a. A sada se borimo već nekoliko godina, mislim da pre 3 godine smo još podneli predlog za izmenu zakona o bolovanju, jer je to nešto što je jako važno našim roditeljima. Oni sada imaju pravo na 4 meseca samobolovanja, lečenje traje mnogo duže. Neke bolesti se leče i po 2 godine, kao što je, na primjer, leukemija. Pri tome, 350 dece godišnje oboli od raka u Srbiji, a pritom nisu svi zaposleni, što znači da to ne bi trebalo da bude veliko opterećenje za budžet. Ko sve čini vaš tim? Koliko su vam volonteri značajni i koliko volontera ima? Volonteri su nam neverovatno mnogo značajni. Bez volontera ne znam da li bismo mogli nešto da uradimo. Mi ne možemo, mi smo humanitarno udruženje. Mislim, mi radimo i mi postojimo da bi pomagali onima kojima je ta pomoć potrebna. Znači, bez udruženja, bez volontera ne bi mogli da uradimo sve ono što smo uradili. Volonteri su tu na našim akcijama, volonteri su na akcijama promovišu rad udruženja i upoznaju ljude sa tim što radimo u kancelariji. Opet pomažu onima koji su tamo da se sve ostvari ono što smo zamislili. Možete li da navedete i neke značajnije akcije i koja je sad akcija u toku?
Najveća akcija sada je zapravo prikupljanje sredstava za izgradnju novog hematoonkološkog odeljenja u Nišu. To je prvo odeljenje koje će biti zapravo jedino onako po meri, onako kako treba da bude, pošto nijedno odeljenje u Srbiji nema prave uslove, to jest na primer na 15 kreveta vi imate jedan toalet i jednu tuš kabinu. To je apsolutno nedopustivo, trebalo bi da svaka soba ima svoje kupatilo. E tako će biti naše odeljenje u Nišu, mi radimo na tome, to će biti, znači roditelji će imati svoj krevet, jer trenutno roditelji spavaju sa decom u krevetu, ako su deca mala, ako su deca velika, pa ne mogu se smestiti pored njega, onda spavaju na stolicama pored kreveta, jer ne postoji ni prostor u tim sobama da se ti neki kreveti smeste. Znači sve je apsolutno neadekvatno. Kako neko ko je zainteresovan može da vam pomogne? Neko ko je zainteresovan može prvo da ode na naš sajt i da pogleda šta sve to NURDOR radi i da se tu pronađe na koji način bi mogao da pomogne. Može da okrene telefon naše kancelarije i da se isto tako informiše. Može da donese knjige koje su mu ostale, gde mi nosimo te knjige ili u roditeljske kuće ili u bolnice. Imamo igraonice u bolnicama. Može da donese dugotrajnu hranu, na primjer. To nam isto je potrebno za roditelje. Sredstva za higijenu, za održavanje naših roditeljskih kuća. Može neki volonter da se javi koji ima auto i slobodno vreme da preveze našu decu i roditelje od roditeljskih kuća do klinike i nazad na terapiju. Milione načina ima na koje može neko da pomogne. Da drži časove privatne, recimo, deci koja su se posle lečenja vratila u školu, pa imaju mali zaostatak, pa možda im eto, neka pomoć i u tome. Svašta. Gospođo Dorice, vaše dete je pobedilo rak. Jeste. Vi ste majka borac, majka hrabrost, možemo tako reći. Kako je izgledala vaša borba i koliko je bila teška? Pa, bila je teška. Teško je kad vam tako nešto kažu, da vam je dete bolesno od bolesti strašne od koje se umire, ali posle tog početnog udarca morate da se sakupite i da krenete u borbu. Mislim, ne postoji ništa drugo, ne postoji drugo rešenje, znači to se sve nekako obradi i onda kažete, ok, ja ću sada da uradim sve što treba da izlečim svoje dete. Znači, potreban je jedan pozitivan i borbeni stav i borba je teška, dugo traje, ali je moguće izlečenje. U trenutku kad ste saznali da vam je dete bolesno, šta vam je padalo na pamet? Kakve su misli bile? Pa pretpostavljam da to svima pada na pamet. Kad saznaju tako nešto, prvo pomisle zašto baš on, zašto ne ja. To je to cenkanje prvo. Prvo je neverica, naravno. Prvo pomislite, ma nemoguće, pa ovo se ne događa meni, mislim. I eto, mislim, to su te stvari koje vam samo valjda tada padaju na pamet i ne postoji ništa strašnije nego kad vam je dete bolesno od takve bolesti. Kako se vaše dete držalo tokom lečenja? Da li se promijenilo? On je bio mali, on je imao 6,5 godina i on zapravo nije bio sasvim svestan od čega je bolestan, tako da je to nekle bilo lakše. Nije mnogo pitao, a u to vreme je još bilo i bombardovanje, tako da je tu bilo svašta nešto, ali on je tek zapravo kasnije sve to shvatio i ono što pamti iz tog vremena, jedino što pamti, to je bol. To su bolne intervencije, eto. I to je ono na čemu mi isto želimo da radimo, a to je da to deca isto ne moraju da osjećaju, da ne moraju da pamte te stvari, eto. Da se i tu nešto promeni. Da, NURDOR organizuje i programe psihološke podrške, ali tako? Jeste, to je isto nešto. Koliko je vama bila važna? Pa ja nisam imala psihološku podršku u tom trenutku i to je nešto što je strašno nedostajalo, jer kad vam saopšte tako jednu dijagnozu, vi nemate kome da se obratite u tom trenutku. Ja mislim da se danas dijagnoze saopštavaju uz prisustvo psihologa. Tako da kad vam to kažu, vi onda ostanete sa njim, pa malo popričate, pa vam ipak bude lakše. Naravno da nije sve rukom odnešeno, ali prosto obradite to na neki način i bude vam mnogo lakše. Drugo, naši psiholozi su sada tu za roditelje kad god su im potrebni da popričaju o čemu god hoće, kakvu god nedoumicu imaju i sumnju. Tu su za naše adolescente isto, kojima su jako potrebni. Mala deca nemaju pojma, ali
adolescenti te kako prolaze kroz vrlo, vrlo težak period, tako da psiholozi su stvarno nešto što treba da bude deo tima. Vi ste pobednik. Kako danas, posle svega, gledate na život? Danas znam da razlikujem bitne od nebitnih stvari. Eto, to je ono što vam takve stvari. Nažalost, treba tako nešto da se desi nekad da bi čovek shvatio šta je važno, a šta je nevažno i zašto treba da se sekira, zašto ne treba da se sekira, šta će samo da prođe, šta će samo da se razreši, a na čemu mora da se radi. Dušane, vi ste volonter Nurdora i pobedili ste bolest. Tako je. Kako je vaš iskustvo? Pa, iskreno, donekle je bilo veoma traumatično kad sam saznao za sve to. Još uvek pamtim tu scenu kad sam ušao oko doktora u ordinaciju, kada je sama pogledala sestru, pošto sam bio sa majkom, pogledala medijsku sestru i pitao je samo da li to onaj dečak i na što mi odgovorila jeste. I naravno zavladao je samo muk u celoj ordinaciji, moja majka i ja smo se pogledali, nismo znali tačno šta se dešava. I ona se samo zamolio da sednemo i tada mi je saopštio da imam neku veoma nepoznatu bolest. U pitanju je bila jedna bolest štitne žlezde. Ja sam imao rak štitne žlezde pre 2 godine, sam operisan. I jasno, tada mi se to onako delovalo malo čudno, nestvarno. Razmišljao sam možda su pomešali rezultate ili nešto, nije mi jasno, sad to imalo logike. Međutim, nakon daljih nekih istraživanja i svega toga, shvatio sam da jednostavno nije došlo do greške, da je zaista to tako kako je, da prilikom punkcije, tačnije vađenja, tečnosti iz štitne žlezde, ja sam se gušio 2 puta, bukvalno sam ja dolazio da daha, to se inače radi samo 2 bodnje, mene su boli 6 puta, mislim. I nisu mogli jednostavno da uradi kako treba. Tako da, već u tom trenutku postalo sve to veoma traumatično za mene. Mislio sam da je to nešto najgore što može mi se desi. U tom trenutku, tokom cijelog lečenja, međutim, pogrešio sam. Jer tek je onda nastao haos da nađem bolnicu koju bih mogao da se izlečim, jer ja sad imam 15 godina. A mnoge bolnice su htjele da leče samo decu koje imaju preko 16 godina. Tako da je i to dosta bilo traumatično, ne toliko za mene, pošto nisam bio uključen toliko u cijelu tu priču, čovjek sam išao u školu. Koliko je bilo za moje roditelje, kao što je rekla gospođa Zorica već, veoma je značajna ta psihološka podrška roditeljima i jednostavno sve to nekako traumatično, koliko za mene, mnogo više i za moje roditelje. Ja sam u jednom trenutku morao da prekinem da idem u školu u drugom polugodištu 8. razreda kad se to desilo, jer nisam imao vremena više za školu, a naravno zdravlje mi je bilo na prvom mestu. Stoga sam morao da prekinem da idem u školu jer sam imao nekoliko zakazanih pregleda u toku prepodneva i prosto nije imao šanse da sve to postignem. Kada sam jednostavno shvatio da moram da idem da legnem u bolnicu, jednostavno sam se pomirio s tim da je tako kako je i da nema druge. Međutim, kada sam otišao u bolnicu, video sam da nema dovoljno kreveta. Jedan dečko koji je došao pre mene, on je zauzeo taj krevet na kojem sam ja trebao da ležim. I njega su tu ostavili tu noć, međutim, njemu su onda obezbedili drugi smeštaj. Zato što sam ja bio kritičniji od njega. Nakon operacije su mi rekli da sam imao jednu veoma retku bolest štitne žlezde koja zahvata veoma mali broj mladih osoba ispod 18 godina. Ja sam čak što više mislim bio jedan od najmlađih zabeleženih slučajeva. I jednostavno sve mi je to bilo onako malo čudno i neshvatljivo. A najtraumatičnije mi je bilo kada su mi rekli da sam došao samo nekih 2 nedelje najviše kasnije. Verovatno ih preživao. I da sam bukvalno imao sreće u nesreći zato što sam sve to primetio na vreme, jer u toku 2 meseca od samog nastanka jedne male kvržice na vratu pa do ogromne lopte da sam se ja gušio tokom noći da nisam mogao da spavam. Jednostavno je sve to prebrzo nekako prolazilo i nakon svega toga kada sam završila operacija i sve, mislio sam da je kraj, da sam napokon završio, ja sam pobedio rak, sve. Međutim, nije bilo tako. Mnoga deca ide na hemoterapiju, što je veoma mučno i zaista veoma stresno, pogotovo za, opet kažem, roditelje, jer oni sve to prihvataju mnogo teže od dece. Mnoga deca jednostavno donekle nisu ni svesna šta se događa i nisu svesni toliko posljedica koliko su roditelji, ali deca su jednostavno nekako pozitivnija dosta od roditelja, tako kažemo. I ta deca s kojima sam se ja tamo družio na odeljenju, koje su bila na hemoterapiji, oni nisu imali kosu, nisu jasno mogli ni da jedu ni tišta lepo
ja sam mislio da se meni ništa neće desiti, međutim meni je bila druga vrsta kasnije toka lečenja i meni se sve to isto dešavalo, samo mnogo ubrzano. Meni je isto krenulo da opada kosa u jednom trenutku, počela i jednostavno da mi se dešava da ne mogu lepo da osetim ukuse, počelo da mi otkazuju razna čula i slično. I u toku cijelog tog lečenja nekako mi je bilo najbitnije da sam imao podršku neku. Što i nije bilo toliko slučaj sa nekim prijateljima iz škole, tačno za osobe za koje sam mislio da su mi bili prijatelji, jer jednostavno tada sam verovao previše ljudima i osobe koje sam znao godinama su mi u jednom trenutku, tako kažemo, nestali. Ali tu se stvorio, mislim s mogu kažem stvorio, Nurdor u jednom trenutku i zaista to je bilo nešto prelepo, zašto zaista ja sam se osjećao kao da njih poznajem godinom, kao da ih poznajem čitav život. Dušane, puno je bilo teških trenutaka. Veoma. Gde je čovek da pronađe snagu? U čemu? Pa ja mislim da je meni najviše to pomogao Nurdor zato što zaista su volonteri bili odlično obučeni, jer Nurdor često i organizuje edukacije. I tamo obučavamo volontere gde ih učimo kako jednostavno da se ponašaju sa tom decom. I svi obučeni volonteri mogu da volontiraju sa decom ukoliko se pokažu kao dovoljno snažni za to. I svi oni donekle jednostavno znaju do kog stepena mogu da idu sa decom, da razgovaraju i ostalo. I kako i na koji način im pomogu samopouzdanje. Meni je zaista Nurdor u velikoj meri pomogao po tom pitanju. Podigao mi je samopouzdanje. Jednostavno mi je i pomogao na neki način. Bukvalno sam se sprijateljio sa mnogim ljudima odande. Što je prouzrokovalo da samo nakon dva meseca nakon operacije sam ja otišao i postao volonter Nurdora. I jednostavno oni su, ja mislim, bili ti najviše koji su mi pomogli da skupim snagu i da nastavim dalje se borim. Naravno nisu bili samo oni, tu su bili moji prijatelji. I meni je bilo veoma bitno da mene moji prijatelji ne diskriminišu u smislu da jednostavno kažu ne, on je bolestan, njega ćemo sada manje da angažujemo nekim aktivnostima, u nekim igrama, u bilo čemu. Nego su jednostavno me prihvatili kao što sam oduvek. Nikad nisu govorili on je bolestan, nećemo sada mu dajemo to. Nego jednostavno to je Dušan kog znamo od ranije i on je jednostavno takav kakav je, samo malo drugačiji. U nekim trenucima ćemo biti teže, u nekim trenucima ćemo biti lakše, ali tu smo za njega i zaista tih par prijatelja koji su mi tada pomogli, s njima sam i dalje u kontaktu, što ja mislim i najbitnije da imaju zaista deca koja se leče, prave prijatelje. Znači, ne može li neka poruka za mlade? Pa, da kažem jednostavno da nikad ne gube nadu, jednostavno da se nabaziruje toliko na te neke nebitne stvari kao što su spoljni ili tačni fizički izgled, da iako, na primjer, deca koja se leče, iako, na primjer, možda njima opada kosa, opada samopouzdanje, oni gube na kilaži, šta god, jednostavno fizičke promjene su vidne. Jednostavno smatram da je najbitnije da se prema njima ne ponašaju kao da su drugačiji, nego kao da su isti pre te bolesti. Gospođo Zorice, možete li da pozovete naše gledalce da se priključe projektima i trenutnim akcijama Nurdora? Trebalo bi da prođu svi nekakvu edukaciju, ako hoće da budu volonteri Nurdorovi. Tu će zapravo najbolje biti informisani o tome šta mi sve radimo, mada mogu i preko našeg sajta to da vide. Ono što mi još radimo, to je, znači to su edukacije volontera, sledeće će biti, ja mislim, u maju ponovo. Zatim edukacija medicinskog osoblja, zatim tu su kampovi za decu koje su završila lečenje, imamo letnji kamp u Ivanjici gde o trošku Nurdora vodimo, pa to bude preko 30 dece obično i roditelja, a u to vreme nam se obično priključe i oni koji su preko RFZO-a dobiju tih 10 dana besplatnih, pa onda budu i oni zajedno sa nama, učestvuju u našim psihološkim radionicama, kreativnim radionicama, u druženju i to bude jako lepo. Zatim imamo zimski kamp, to nam dolazi u martu, to je na Kopaoniku kamp gde vodimo, pa i tu bude preko 10-20 dece koje nauče da skijaju, neki prvi put stanu na skije, ovi su bili jako puno naših volontera koji se bave njima i uče ih da skijaju uz to. Imamo kamp za samohrane mame u Pakoštanima, to su prijatelji našeg udruženja Porodica Lokin koja je otvorila vrata svoje kuće tamo, pa su to omogućili da tri porodice budu tamo ili četiri u julu.
i to se već održava treću ili četvrtu godinu za redom. Zatim imamo Dinamo Camp, to je internacionalni kamp gde vodimo decu u Italiju i oni tu poznaju drugare iz celog sveta i provedu se potpuno fantastično. Ove godine je išlo 32, ja mislim, dece. Krenuli smo sa 13-oro i evo sad smo već došli, povećavamo svake godine jer sve više njih hoće da ide tamo jer je to jedno apsolutno neverovatno iskustvo. Prvi put smo organizovali pre mesec dana kamp, mi smo to nazvali kamp za roditelje koji su izgubili decu i to je bilo nešto potpuno neverovatno, njima je tako nešto trebalo jer se zapravo tim ljudima niko ne bavi kada im se desi da izgube dete. Oni su onda zaboravili potpuno. I evo, mi smo se setili i napravili to i mislim da ćemo to i u buduće organizovati jer se pokazalo da njima to zaista bilo potrebno. Svakog dana u Srbiji jedno dete oboli od raka, a svakog sedmog izgubi život. Potrebno je mnogo podrške, 365 dana u godini. Počnimo danas. Imamo sada jednu akciju, odnosno akciju koja dolazi, vezana je za izgradnju hemato-onkološkog odeljenja u Nišu, pošto prva faza je pri kraju, rade se radovi na fasadi i ugrađuje se stolarija, a za drugu fazu nam je potrebno još dosta da bi je završili. I Jovan Simić i Exit Fondacija su se uključili u tu našu akciju i rešili da pomognu i da to izvedemo zajedno do kraja, da sakupimo sva sredstva. On je već učestvovao u onoj čuvenoj fudbalskoj utakmici humanitarnoj. E sad nam sledi Mixer House 4. decembra u 19:00, kada će na poznate ličnosti donirati svoje stvari i to će biti aukcija i prodaja tih nekih njihovih predmeta i pozivam sve da dođu, da se priključe i da pomognu. Hvala vam najlepše što ste bili gosti iz Srpske naučne televizije i hvala vam što ste sa našim gledalcima podelili svoje iskustvo. Hvala vam. Poštovani gledalci, čuli ste da rak, opaka bolest, ne pogađa samo dete, već i čitavu porodicu pa i okruženje. Strah, nemoć, tuga mogu se pobediti samo uz razumevanje i podršku čitavog našeg društva. Pomozimo. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program Srpske naučne televizije.